Gazde koji imaju vavika i znam ubrk ovdje što znam da. E oni su svoju djecu upućali. Ja upušćao. Jer ona bira, ovo bira, bira, ovo bira. Nazor mu gura, ona neće da ina. Upušćano. Daj mi najprut. Je to jebote tamo njega babo. Ako šest jedi, ako ne, sklon to hebar se za poslom. Dobri dan, gazda Ibrahime. Dobar, ti dobar. Jesi živ, zdrav? Dobro, evo. Kako ti ovaj vok? Pa dobro, evo. Malo... Vidim, ono, neki dan, ga gore poplašće, konj, dobro. A, pa boji se. U kraulu. Boji se. Šta ima? Pa sve po njemu. Pa, a mrsa, a mrsavan. Morat ćeš brzo, onaj, povaš mu onaj pancir. A zaglav. Kako je krenulo, bit će svašta. Hoćemo li, ajmo, hoćemo vam prodat malo puto. Ajde, ajde kod hoš. Ajmo puto, da vidimo. Ajde kod hoš. Vamo cuke, galam je. Ajmo strmo. Ajmo strmo. Ajmo strmo. Da se razbacamo, ovo je selo, ajmo kako jardu, ono? Ajmo jardu, selo, selo. Ovo je jardu. Ja. Gori su bukve. A mi smo na sredini ja. Nekako. Pa et... nas pojataju, ovaj, da nismo na bukvama nego u jardolu, a jardu od ozdope viće nismo u jardolu nego na bukvama. To... Sad ne znaš, ne znaš. Ona zona, među zona, zna. Sad ne znaš ni čiji si više. Pa, znam ja čiji sam. Ja, ali pojedino po selo. Reci mi, kad smo onaj, kad smo kod sela, ima li belaja u selu? Ma, ovo je Sicilija, gore bo. Čuj! A ja šta je? Što? Oj, pa ako nigdje policija ne zaradi PMG-u, ovo ja izdje te za ovdje će gore zaraditi sigurno. Što? Pa ima svašta. Je li natralo svega? Ma svega je natralo. Ma, to je malo dulje i vavi. Tako. Pa dobro, a je, slušaj, u svakom je selo bilo na kopovo. Pa, jest u svakom. Nema ni govora. Ja? Svakom, zet... kaže, žito ima kukolja. Jesi ti bio belaj dok si bio manji? Pa drugčije na orot prije bio. Što? Što misliš da je drugčije? To ja ne znam, pa, poštivalo se. Svak viće drugčije, šta pa, je? Pa poštivalo se, bo. Pa zar se sad ne poštiva? Ma ne poštiva. Šta će poštivati? Kako se poštiva? Pa ne znam, opet gledamo onako neko, ko ma, neko... Ma slušaj ti, Olvere, bolam, ma šta mene briga što tebi ime Olvere? Ja. Šta mene briga kojem si ti Bogu moliš? Ja. Nemoj ga sam vrijeđat. Nije važno kojeg se Bogu moliš. Samo nemoj Boga vrijeđat. Ja. I onda su dobar za mene. Ma ja, pa dobro, znaš šta će te vreći. A sad se, gleda, sad se to gleda, bolam. Ne stiš da se gleda. Ne gleda, bolam. Pa ja nekako imam še kore. Pa sve je to hinski, bolam. Čuje. Pa slušaj, prijatelj, ja što ću ti kazati, ja što reći odmah uoči. Tata imam za leđa diramo. Tata, idemo ovdje. Ja, što kažeš. Ako ću to, ratno, do Bog neću. Ja. Ja. Res ti meni, zima nam je onako pomalo na izmaku, šta ti veliš? Hvala Bog. Jel dodijala? A hvala, ba zašta je bolo. Kak si vrijeme trošio? Pa ne mreš rat. Ne mreš u šumu? Ne mreš u šumu, ne mreš ići. Iako u šumu opet gore i šumar i Bog. Pa ja sam volio da je bio snijeg dobar. Hoćeš li me? Ja. Pa bi ja onda mogao ići u šumu, ali ovo ne mreš, blato, voda, kiša, ne znači šta je. Pa kako sa šumarima da veraš, recimo? Pa šumar ko šumar. Štaš mu? Janje moje. Pa štaš mu, lijepi moje, oko moje, štaš od mene? Brate, rođače. Pa joj, ma prijatelj, ma sve. Svi bogovi u njemu pa, kada ga vidiš. Pa pusti da živi, mene se živi. Šta ja. Ti ja, jel tako? Progleda li ovako rekat, malo? A progleda, ja šta radim. Jel ve? A progleda, pa šta će od mene na metar drva? Kada će od mene? Ma je, pa taj ove što šticare vozi. Ma eno mu tamo šticari grmi, brate imaš tamo zagreb šerpom. Jest, a i šerpom i daju vjerovatno. A šta će od mene, otvaraš mu zatvor? Ko će mi hraniti ženu i rodite? On. Ma je. Tamo još veći jadi bijedu napravio. I ovako je ovo što a kaže. A ovako je da Bog sad ću. Pomijel smo mladno onda ja i ti. Jel se promijenilo mišljenje za nja? Kad ti kaješ šta bi slušalce ide ko ko. Ma sve to još gore sine. Čuj, od onda. Tusko topavi. A budite se sklonice, štaš? Ja. Vidiš ga sklonice. Reci mi, onaj, smiješ li ovako sać, kafane, ne kafane, izlaziš među društvima? Nikad ja tu. A, po štaš, nije samo u kući, kuća, šuma i to. Joj, Olivere, znaš šta ću ti kazati, prijatelju?
ja i da to hoću i da to mogu, znači, da to i mogu financijski, ja opet ne mogu. Što? Ne mogu, mene Bog tako svezao za vezu. Imam obiteljski. Imam ono dijete invalida. Ja. Ne mora makinjat. Makinjat od njega. Je li žena bolje sad? Dobro je. Znam kad sam pričao, onda se jedno naskrio kad se otišao u ambulantu. Dobro je, od onda, hvala Bogu, više ništa. Vjerovatno ste gledali kad ste pitali. Nije, hvala Bogu, od onda ništa. Ja. Dobro, fino. Da, onda kad sam govorio uhjetnu, što si došao, kaže. Pa nije, nije njima bolan. Dobro doći. Evo sad je postalo, ne mreš doći kad si bolestan. Šta ti vjeriš sad za ovo sve situaciju? Da čujem iz tvojih usta. Za ovo misliš koronu? Ja. Joj, znaš šta je ovo? Pa kakva korona, ljudi moji, nemojte biti djeca. Nemojte biti djeca. Ko je, ja ne znam što... Pa sad ću ti ja objasniti, ja sam nepismen čovjek, laik, seljak čovjek. Ja? Ova što je glava nešto smislila. Ja mislim da tu nešto ima. Zašto? Pa volan, tebi je... Ko Hrvatu, ko katoliku, zabranilo u crkvu da ideš. Mene je muslimanu zabranilo u džamiju da ideš. Da se ne skupljamo. Jel' tako? Ja. Zabranjeni skupovi. Eto, vidiš. Ono me je ono zabranilo. Nema, ljudi su se odvojili više od vjerskih kuća. Pa kuća sa nama. E pa... Kako ti vidiš našu državu? U naša je država, znaš kakva. Samo ako imaš para, budeš šta hoćeš. Čuje. Nemaš para, nemaš ništa. Ja. Ma ne mereš, Olivere, ništa. Samo sreća, šta je? Sreća ima ovako, ne mogu mi zamjeriti. Ko sa ti ljudi, ko Srećko. Ovi ljudi se pojavili ovo, unazad. Eto koliko ima godina, možda 5, 6. Tu da neko tamo. Ma. Pa snime onu sirotinju, pa snime onu sirotinju, pa se ljudi zazovu, pa i pomognu. To je sreća. Ja. Aj, izvini da nije toga, Boga mi. Dosta bi nas. Što kaj, bila bi mrka kapa. Ma ko, dosta bi nas Liger uzemlju što prije. No. Reci mi, vidim gore, su končići još u životu. Jesu, imam kobilu jednu. A što je, čekaj, šta je sa njim? Jednu sam sklonio. Što? Ne mogu zimiti, neću da zimim, zima. Nema šta radva. Pojede samo. A pojedem. Koliki je trošak sad, ja ne znam, zimi ovako? Dobar je trošak. Čuj. Dobar je trošak, ali da izvineš za ljubav, moram zato. Ja? Ja. Voliš, izvoli. Ja što kažeš? Jo tako. Pa dobro, što opet sad u proljeće? Ako Bog da bude, šta više. Reci mi sad ove kosilice što si dobio i tu, jesu u životu funkcionalne još? Jest jedna. Aha. Jednu sam dao. Zašto? Ena kupio materijal, sad ćeš ako hoš snim. Pa ne, ja potrebno. Ne. Ma ne, ja vjerujem ja tebi, nego onako pričam. Ena materijal, hoću štalu. Čuje. Hoću štalu. O, super. Kupio svu japiju, svu dasku, cimentu. One ankere, eksere, sve sam to zbavio da tu štalu. Nisam uspio jesenas. Ma ja, no je. Sad ako voda na proliće, još samo majstora, da mi to samo kaže, de ovako ništa više. Ali moraš li to plat? Džaba. Jel' tako? Naravno. I da to sklopim, da napravim, da izvedem, nemam ja to, želim držati dol podrum. Ma ja. Podrum je to, kuća je to. Šta sam ti htio reći, onaj... Imaš mjesta za štale dole, ja sam kod komšija da buni i tu. Šta? Pa rekao, imaš dovoljno mjesta za štalo dole i tu. Imam ispod kuće. Ma ja rekao da nisi blizu komšija. Imam ispod kuće svoje. Da se neće ko bunti tu. Imam Daš? Svoje, ne mene se niko bunti, otac mi ostavi. Aha. Imam svoje. To je pravo kao. Jer danas čim se privakneš bliže nekom, odmah za... Ja što je polijeti glave za veliku budale? Ja ne znam. Babodale, bro. Što je svijet postao gladan tako? Dobro, i ti imaš polje to da držiš sad onaj. Olvere, svi su prešli evo, na traktore. Ja slušaj me da ti kažem. Evo sad ono konja uzmi i odvedi mi ga. Ja više nemam s kim šta pričati. Ja, Olvere, nisam više normalan čovjek. Nisam u vinklu nikako. A što? Naučio. To ti je samo ljubav. Ma naučio to. Naučio. Kod vliki je. Ma ja ti nemaš bez toga. Naučio, ne mogu. Djaba, tebi kad dala nov traktor. Sad, taki. Evo, najveći avion, kamion, helikopter, bogatstvo, sve perno kad mi dalo. Ja bi opet konja došao. Ma ja. A mi rekao, sam nogu priko noge, neš ništa, sam komanduj. Ostavi ti to, daj ti mi konja. Iako je to teret nekad. Nema veze. Znaš, jer daj ga napoji, daj, ukoliko ustaješ ti ujutro. Daj mu sve. Ukoliko ustaješ ti ujutro. 6 sati, pošto je zima.
6, pola, 7, 7. Pola 5 rana? Da. A kad je posao, onda se ustaje i u 4, i u 5. Da, Boga, znači rano, rano ranijac. Pa moraš. Oš u rad posla. Oš da rad Nemcu, pa hodi joj rano. Jel tako? Dokad inače ostaješ? Dokad ostaješ? Ja. U noveće dok se vidi. No onda ti voreš i dan i noć, Boga. Pa šta ću kad ima posla? A kad ga nema, onda skuša, onda, onda sam sjedi. Ja, ko što evo, sad je to vrijeme. A kad upatiš priliku, onda iskoristi bar. Kad upatiš priliku, bar je iskoristi. Što ti veliš, hoće li omladna rada danas? Ma neće. Ozbiljno. Ma neće, bola, niko ništa. Daj, kaže, bolja su šćenca uči Božića. Kulja koja okoti iz čenca i ostane živa uči Božića. To je čene, a nam ono pravo. Je i djeca. Samo su ostajala nam najjača i najtvrđa. Sad, star Bože, sad. Ovo su isto strujne kokoši. Ma ne, ma to je sto pilad. Ma je sto pilad, ja ti kažem. Sto pilad. Ne mogu. Ma zbog čega je to, šta ti misliš? Ha? Zbog čega je to tako sad? Znaš od čega? Mlotno i to. To je sve, to je sve. Bilo je svašta. Svašta je bilo. Ima jedno, ja znam. Bilo je i bolano, ne, posjeratni stresova u ljudima. Pa se odrazi. Pa to odrazilo. Malo i hrana ova mrljava. Pa se to odrazilo. Znaš šta još? Nemoj mi krivo svati. Ima, pa nema, pa ima, pa nema. Pa nema, pa nema, pa onda nema, nekada. Pa nema, pa onda opet ima, kad se dočepa, onda se priždari jadno, dočepalo se. Jel pošteno? Dobro. Jel pošteno? A oni gazde koji imaju vavika, i znam, ubrk, ovdje što znam, znam. E oni su svoju djecu upućali. Ja upušćam. Jer ona bira, ovo bira, bira, ovo bira. Nazor mu gura, ona neće za inat. Upušćam. Daj mi najprut. Je to jebote tamo njega babo. Ako šest jedi, ako ne, sklon to hebar se za poslom. Tako je prijavil i zdrava djeca bila. Kako si ti odgojen? Ja. Ja. Koliko je vaš čača imao dice? Ja sam odavde. Eto, ispričaj mi to malo. Kažem. Rođen u onom lijepom vaktu. U onom lijepom vaktu. Jedini... Ispričaj malo svoje djetinjstvo. Ajde. Jedini Bošnjak musliman, ako hoćeš, koji je išao od prvog razreda na staru bilu u školu. Moji školski su svi odavde, od kolaka pa... Ja školskog gore nemam, na bukama muslimana. Ja? Nemam školskog. Nemam školskog nikako. Moji su Hrvatno školski bio. Ja, ja. Ovo je meni Božja zvijezda tako pala. Pa ja, šta ima veze? Što vi kažete, katolici, taj križ nosi, svak svoj nosi. 11 djece nas mama imala. A, Bog. 11. Šta ti misliš? I dvije su sestre umrle, čudica narasla i umrla. Ovdje bile šljive rane, ne zelene šljive, došle na se. Pritipala na no, šljiva zeleno i dobile trbušni tifus i su pomrle. Ostalo nas 9. 5 sestara i 4 brata. Hajde, kako je se, koji snage si ne doći po tako je suknu. Ostao sam sam ja kod oca. I udri i devera i s ocom i s materom i udri i devera. Eto, bide rak, baksuz nije bio i rat. Pa vi ste misliš da li dijete pogriješi koje ostane s roditeljima? He? Da li se najmanje snađe koje ostane s roditeljima? Šta misliš ti? Nije, sad ću ja tebi kazat nešto. Sad ću ja tebi nešto kazat. Hele, ovaj jedan, eto, umro mi je brat, jedan. Imao, jedno 5-6 godina. On je bio električar. To je vrećom para nosu. Vrećom para je nosu. Oni i rame zdole električar to bih teži. Ovo je ovdje najstariji. On je radio, te onda prezijeću, te onda pio ovaj grmio. Donosio ga ja pijana dozo sestri. Onaj, otišao jedan, imam jednog u Sarajevu ovaš. On je otišao sebi, nije nikom ni smijetu. Pravo kažem. I pošteno. Čovjek je otišao, ženio se, otišao tamo za svojim trbohom zakruhom sa svojom ženom tamo, nije nikom ni smijetom. No, kad je pošao smetat, ja sam ga i riješio. Odmah sam ga riješio, dok je pošao smetat. Sve su sa mnom bilo, sve sam sa njima bio. Drži, ne daj. Ovdje dole je bila stara kuća, neka šintaruša, ispod ove kuće. Došao je predsjednik mjesec zajednice i pisao ko je šta izgubio. No. Ovo je bila Lidija, malo.
Kuda je linija bila između Hrvata i muslimana, između mene i Ilije dole Martnovića. Ja, ja. Ja sam bio u svojoj kući, od Kremšije, onom čitav tu godinu dana. Osim ona dva mjeseca što me je ralo. Ma ja. Bio sam u travniku, opet sa svojom komšinicom zajedno ležali u jednoj sobi. I ona mene pita šta je tebi bilo, rekao pogodili me oni vaše, šta je tebi? Kaže pogodili me, kaže oni vaše. Mi se smijemo Markunović na vrata. To se kaže vas dvoje smijete. Rekao tako. A pa kaže vi ste komšije, pa komšije, rekao Bulan. Trči na mati. Hajde. Stalo je tu. Vrat je, hvala Bogu, stalo. Vratio se ovdje, mama i baba bili u proći kao izbjeglice. Vratio se ovdje. Svoje, svoje, pa. Ono, hajde. Presudnik mislije zajednice. Srušena kuća, stara kuća, sva sjebana. Hajde pisati popravak, napravit kuću. Pogila nam krava i konj. Kravu smo pojili, prođetu. Konja nisam dao pojist, eno ga dole u potak ukopa. Nisam dao. Pojili bi njega. Čuje. Ja ti kažem. Ali ne, ukopali ga dole. I toliko je toga bilo, toliko je toga. On je to jaro popisao i oću. Opet ništa. Rodi mi se ovaj mali. 2000, tačno. Mojednog zekana. Rahmetli Zira Patkovića, dobar bio zekan. Mok ozaj, vidim da bolest. Godinu dana je bio u travniku bolnici. Ne mene se. Stari, stara, ukućni validi, stari bolan. 88 godina. Mama fasovala možda ni. Stari, uslijepio, 5 godina slijep čovjek. Sve sam ja to jaro devero na leđima. Ovoga u bolnicu, njiha kod kuće. I onaj gladnik. Onaj me je gladnik spašavao. Hajde kosi, po vas dan, od zvijezde do zvijezde. 3 dana na kosi, zaradi, pa poleti u Sarajevo, pa poleti Sarajeva kući. Pa opet tako. Pa sve tako. Da bi, što kaže, izdržavoj. I hajde, pribacit će ga u Sarajevo. Malog. Tad još gore. Hajde za Sarajevo, tamo. Hajde, Bog je dao. Nekako se to izdavaralo. Moji prijatelji moji, da ti kažem jednu, to je Boga sve tako, da to ne priča ko šta hoće. Dolazi meni dole u staru kuću pokojni Taraba Ivo. Komšija, jednom kuća, ena kuća sad vidi. Taraba, ja. Evo ti dole. Vidim. Mati brat, Ilki. On je bio u onom SDP-u, imao kancelariju FIS-u. Došao nama da ide mi žena, sestra i ova snaha dole da mu ide kupat kukurze u Grbavcu. Kad je čovjek ušao u staru kuću, to je sve nagila kuća. Ovo je donesen sa prvom operacijom iz bolnice iz Sarajeva, s onim katetarom. Beba, godna dana. Šta je ovo Šaban, u mene oci bili me Šaban. Šta je ovo Šabane, djelo, ti živiš, kaže, vidi gdje živim. Pa čije ovo djete, kaže, tu mi oci. Pa je li ko u kuću pisao, ali ko išto kaže, jes brate. Tako. Jel si li imao još stoke, ja imam, jesam. Kaže, hajde moraš li mi doći sutra u 10 sati u opštinu. A bio Vlado Alilović, načelnik. I on sutra dole ode njemu. I ovu kuću je napravio ovaj, možem mi reći. Iva Taraba. Ilija. Taraba. En ovu kuću je napravio Taraba. On je lično napravio. Znaš šta je čovjek uradio? Od privatnika do privatnika. Daj ti koliko mreš, daj ti koliko. Šta moreš? Haj, sam materijal ovdje. I čovjek je napravio. Pokrio kuću, dobio tumor na mozgu. Perisao se u Sarajevu i umro čovjek. Ivo Taraba. Ali eto, napravio je dobro djelo. Ali napravio. Evo, reci mi, polako se već mrak smrkaje. Imaš li mi koga pozdraviti vam? Imam pozdraviti sve dobre ljude. Sve. Jednu poruku iz ovog sela. Iz ovog sela? Jeste. A znaš koju poruku? Je, ajde čuje. Da se ljudi saberu da budu jedan puta pametni. Vrijeme je za... Vrijeme je da se okrenemo. Da se okrenemo jedan drugima. Da ne mrzimo jedan drugi. Ako imaš kokoš, otkud mu kokoš, puste to ljudi. Hajmo svi imat farme kokoša. Hajmo svi imat farme svega. To nama treba. Nama ovu ne treba.
Tako je. Ovo što se dešava tu nama ne treba. Nikomi. Već 30 godina. Ma nikomi, manjte se toga. Manjte se Ustaša, Balija, Četnikova i onaj. Toga se manjte, ljudi, šta je vama? Ako ne radi nas, onda radi naše djeci. Ma... Nek ono živi. Tako je. Evo ruke. Svako ljudi, dobro ti želim. Nemojte što zamjeriti. Živio i svako dobro šaljemo iz sela. I tebi, Vilme. Sela Jardola. Jardu. Eto ga, kad, živjeli i svako kad dobro. Kad već neće da smo bukljani, nek smo Jardoljani. Oca smo u Jardolu.